Lenka je pre nekoliko meseci napunila 3 godine. Kada nije u vrtiću sa drugarima, najviše voli da bude u dvorištu. Tu može slobodno da se igra. Svakoga dana je sve spretnija. Sa lakoćom trči, skače, visi ili se ljulja na ljuljašci, koju povremeno ustupi svojim omiljenim igračkama. Neprestano osmišljava igre i poziva roditelje da joj se priključe. Ovo to nije za tatu. Hvala. Ta ima čokoladu, jel? I jagodicu. A ovo je za tebe. Oni to sa radošću čine, jer znaju da je igra najbolji način na koji Lenka uči i donosi zaključke o sebi i svetu koji je okružuje. Rečnik je sve bogatiji, bolje komunicira svoje potrebe i osjećanja. Iskazuje šta voli, a šta ne. Jasno razlikuje stvarno od izmišljenog. Zna Lenka da je ručak koji pravi kobajagi, ali isto tako zna da jagode koje je sa roditeljima posadila u dvorištu treba zalivati da bi porasle. Uživa da crta i u tome je sve veštija. Kada joj mama čita, jedva čeka da joj postavi neko pitanje. Tokom 4. godine deca postaju sve svesnija svog pola. Jesi ti devojčica ili dečko? Devojčica. Mama, Molim. a jutro mi je moja drugarica dala ono za dečake, a ja sam tela ono za devojčice. A šta? Pa ne. Na isto pitanje Lenkin vršnjak Dušan odgovara drugačije. Jesi ti dečak ili devojčica? Deca. Dečak? A kako ti znaš da si dečak? Devojčice imaju kosu, a decaci nemaju kosu. Ali imaš, evo je tvoja kosa. Decaci imaju kratku, a devojčice imaju dugu. Dušan ne voli kada mu kažu da je malo dete. S razlogom, on se iz petnih žila trudi da bude sve samostalniji. Ume da se svuče i obuče, sam pere zube i ruke. Pomaže u sređivanju kuće. Naročito voli kućne aparate. Sa tatom gradi kule od kocaka, sklapa prugu i postavlja mostove. Sada igra dugo traje jer njih dvojica neprestano razgovaraju i razmatraju važna pitanja. Da li može u ovoj zgradi da se živi? Nema. A zašto? Pa to je kocka. Kada igra društvene igre, uči da sačeka svoj red, da poštuje pravila i podnosi poraz. Jasno iskazuje svoju volju i još uvek uči kako da obuzda svoj bes. Dušan voli da bude na polju isto kao i Dimitrije, kome se bliži 4. rođendan. U parku Dimitrije ne miruje, spretno se penje, prelazi prepreke, hoda po zidiću, ide uz i niz stepenice, šutira i dobacuje se loptom. 4. godina je baš proletela.